Niko ovo nije očekivao. Moj povratak na YouTube scenu. Koga barikudac. Aj, nemoj da me diraš. U 2 videa, 2 dana. Stupid. Kako sam uspeo ovo da sjebem? Treba sam prosto da kažem u 2 videa, 2 dana. Fuck! Mislim da je vreme da se vratimo našem uobičajenom kontentu. Za danas imamo nešto specifično. Dobro, nije baš specifično. Više je hejtovanje drugih ljudi i ocenjivanje njihovih pesama. Kako su pre zvučali i kako zvuče sada. YouTubers edition. Ajde počnem. Black hood on the city, Jon Snow with the blood red slave, popping back the body singing on the thread. Okej. Samo jedno, do duše, kod ovog njenog outfita mi nije jasno. Zbog čega goth stil, to je pop, punk, goth, neki kurac sa pop folkom? Mislim, možda sam jesam? Možda ima nešto bolje, ajde, nastavit ćemo. Mislim, nije da je hejtujem, jer je bilo šta, ovo je moje teoretsko neadekvatno mišljenje, kao što sam već nagovestio, tako da ima nešto tu sigurno. Stvarno je ne hejtujem, jer znate kako mi zvuči zapravo? Vi koji živite na selu, verovatno i znate, jer znate kad kolju svinju i kad je zakolju, jer šta već kad se čuje ono... Tako mi zvuči. Mislim, nikakav hejt, samo mišljenje moje. Šta znam? Sve se kao bulja trese, a ja prefik. Plivam bit kao delfin. Po Evropi ide, misle da sam ledi, sve je druginih boja, a pogotovo šta? Moj evi. S obzirom da je to njegov featuring, nije prva pesma, dok moj ovo zapravo prva pesma, što piše da je poslednja iz nekog nepoznatog razloga, ali okej, čo da izdominira, pa mislim kako da ne izdominira kad mu sve baka radi, a baka je umetnički, muzički obrazovan. Čekaj, ne mogu da budem sarkastičan zbog toga što jeste, jebi ga, mogu samo budem ljubomor, što jesam. Ajde ću da nastavim. Tražim sada Janka, lažnog lirik Spenkera. Došao je Lux u Ali čekaj, šta je ovo? Ovo je beše kao neki diss tracker i tako nešto. Lux 27. Ko je on uopšte? Ja nemam predstave ko je on. Jao, znam ko je on. Valjda su mu ukrali kanal ili tako nešto. Reći da ti si mi najbitniji. Nula, obična si nula. Lunja, obična si lunja. Ovo je već diss track koji zapravo vredi kurcu. Donekle. Šalu na stranu, ali stvarno me ne zanima, ja nisam u fazonu da... Prvo što mi padne na pamet kad čujem ženski rap, agresivan ženski rap, je feminizam iz nekog razloga. Nekako mi je sve to prepotentno, agresivno, mislim nije da sam neka pička ili šta. Uopšte mi nije gotivan ženski rap iz nekog razloga, tako da nisam adekvatno spreman da ocenjujem ovu pesmu. Ja tu i prvi put pitam što te nema, i bezbroj puta ide dalje, tvoja nena i život ide dalje, al tebe nema. Već sam rekao sve što sam imao da kažem što se tiče ženskog repa i što se tiče, mislim nisam rekao ništa vezano za R&B fah koji je izašao iz mode 2011. ili 12. ako stvarno sad, da, bila je 12. godina, tako da, ko još plače zbog ljubavi, mislim, ima ljudi naravno, ali što? Mislim, možda nije povezano za njenu ljubav, možda povezano za neku njenog rođaka ili šta već, otkud znam, ne znam, ne pratim našu YouTube scenu. Osim kad treba da si hejta, onda do nekada i pratim. Jesam govno pička mi materne, jes? Teraz neće ostati ni mit. Mrzi me većina, ali za većinu briga me. Razlog ovog disa je što džibro solo šcima me. I ne mogu da odolim kad bacam ovaj flow, jer ti se moli Bogu kad bit mi baci cogu. Cogu? Cogu? Šta je to? Šta je coga, brat? Coga? Gaco, goca? Koci? Coga? Coga, značenje? Rečnik muške tipologije u beogradskom žargonu. Coga, koga? U beogradskom žargonu. Zašto stoji nilski konj ovde? Mora da postoji neki specifičan razlog za sve to.
Cupi, drot cica, matorka aviona, balkonjerka. Coga? Aha, giricu, kad baci giricu. Pa šta si onda hteo da kažeš sa tim, pošto stvarno ne znam. Razumite me, skoro sam prešao za Beograd, još ne znam njihove žargone ili žargone, kako bi oni rekli. Ali ja znam da grodski trokiram, a posle grodski trokiram. To je bar nešto što znam. Sada Brawl Stars, kida burac koliko je igrica dobra. Ovo je Brawl Stars i sada Brawl Stars, kida burac koliko je igrica dobra. Čekaj, ti hoćeš da kažeš da pored toliko kvalitetnih, ajde da kažem, tekstova koji postoje danas i toliko kvalitetnih tema, kao što su kurve, kao što je alkohol i kao što je droga i kao što je nečast, loš moral, to je slab moral, to je nemoral. Koliko sam pametan zapravo, ovo je prešlo svaku granicu. Ti pevaš o Brawl Starsu. Posle disca ispečen ko jagnje. Meni je ovo smešno. Sad ću da vam pokažem zašto. Posle disca ispečen ko jagnje. Brat je u fazonu baci rimu. Dobro, ovo možda neće da baca rime stalno, otkud znam, mislim da se baca stalno kad baci rimu. Možda neće, možda to radio zbog fore. Možda i hoće, ajde vidimo. Okej. This is harder nego što sam mislio. Škrtica, malanić džep dao grebe. Ok, u prvoj pesmi je bukvalno zvučao usro sam te kvalitetno. Možda nije bilo kvalitetno, ali zato bilo nekvalitetno. Mene to podsjeća na Niksu možda, to jest nije možda, podsjeća me na Niksu iz nekog specifičnog razloga koji je svima nepoznat, koji sam upravo rekao, ali okej. Džibros Dux must have garant. Od sada Džibros je firma, ja Big Boss, ja kitam brand. Zbog toga je svačija pesma dobra koja je poslednja, zato što se izvežbali ljudi. Ali kako ne provare da je nešto loše i da ne izbacuju, zbog toga ja nikad ne planiram da izbacujem pesme dok ne postanem profi. Ja ako budem hteo da izbacujem pesme, ja ću onda da odem kod vokal coacha i onda ću da kažem treniraj mi glasne žice, da ne sviram samo po kurcu, ću sviram po glasnim žicama i da mogu kvalitetno da izbacujem vokale. Ušao u ritam, nekad bio sam sitan. Znaš da išlo je teže, novi talas i kita. Uz dobar tekst i uz današnju tehnologiju svako može da bude pevač, nažalost. Mislim, nemam ništa protiv njih, imam sve protiv svih. I'm not the enemy, I'm the enemy. Mislim, ne pojmi ni zašto sam to rekao, ali stvarno nemam ništa protiv bilo koga, nego jednostavno iznosim mišljenje, tako da razumite me, nije da hejtam nekog specifičnog, osim Rajke, da njega stvarno ne mogu da stvarim. Ali sve ostali su do neka i okej. Ali što se tiče današnje muzike, nekako mi to šnjeva, brate. Dobro je da se na mene navikneš, s tobom je ludo sve i dobro. Ako ništa drugo, bar nek padne dobar drop, ja ću da budem srećan, to će da mi bude dovoljno, hoće majke mi. Ove ću dugo pamtit ćeš. Pa šta sam čuo, kurac? Nije lošo, ravno kurac. Ošina! Mami, šta? Mislim, krijem glavom samo zbog Juga, nije da krijem zato što je pesma dobra. Vratno i ova pesma sranja, jebote, koliko je naše pesme, ne znam. Mislim, ne naše kao naše, nego naše od naših youtubera. Ja stvarno ne znam njihove pesme. Vidim da i sa razlogom ih ne znam. Vozim se u jugu, pažljivo pogledaj dok vozim se u jugu. The fuck? Mislim, što? Ko je ovo radio uopšte? Ko je radio ovaj video? Flame TV. Pa sad ću da te flame-am usta te jebem, što bar nisi stavio kao čovek? Neki možda drop beat, da mogu da oceni bar beat, ako ne mogu da oceni pesmu, ako ne valja kurcu, pošto ne valja kurcu. Milena, joj Okej. Milena, Milena, Okej. Milena, joj. Okej, rear pump, hu? Milena, joj. Ja u obe pesme, daj Bože, sam čuo dve rečenice.
u jednoj rečenici u obe. I naravno neki bit uc. Naravno onaj klasik bit koji je free, koji free možete da skinete i da ubacite, samo ubacite neki bas tup, uc. I vi imate dobru pesmu. Ja stvarno ne znam, kako ljudi ne mogu da provore da im je pesma sranje? Kako oni mogu da čuju pesmu i bude joj, uc. Da, brate, pesma! Kako ljudi ne mogu da provare da... Ne, brate, ne. Ti mojih rima ne znaš šta ću da te razvalim. Frizuru mi ne diraj, radim to za fanove. Klipove ne komentariš, ne znaš kakve imam planove. Počeli ste da idete iz krajnosti u krajnost. Ne dirajte Janka i igrate se s vatrom. Okej. Sa sigurnošću mogu da kažem da je ono nešto najgore što sam čuo. Dobro, možda se popravio, vjerojatno se popravio. Svi se popravi kad je posljednja pesma u pitanju. Ostali nisu, čak ni blizu, niko ne može da veruje. Ja sam kao Kanu Disu, ne može me sebe čak ni Eminem. Dok od ovog dečka to nije bila poenta! A Face the Wind, čuje se jasno odmah. Pratio sam Baku još dok je bio 0, još dok niko nije znao za njega, ima možda 14-15k, tako da mu znam sve pesme i stvarno mi je gotivo što se tiče njegovog potencijala za muziku. Dobre, mogu da se nešto hoću. To što je neki flex, to je neki kurac drugi, nije bitno, ali... Brate, ovo je bila muzika, sad samo me vraća, automatski me vraća u prethodno vreme. To je u prošlo vreme. Dobre pesme, ne mogu rješim dušu. Ovo mu poslednja. Čekaj, kad je ovo izbačeno uopšte kao ova poslednja pesma? Ove godine izbačeno, kako pesama izbacio čovjek zapravo? Manje više on, jebote, možda ima ljudi koji su izbacivali još. A ja nisam znao za to. A šta me boli kurac? Jebi ga. Tako da, dragi gledalci, to bi bilo to za ovaj video. Znam da me niste očekivali, pošto niste. Ali očekujte neočekivano i ja ću da snimim još neki video za vas, šta znam, možda sutra, možda eventualno večeras, pa izbacim sutra, dok sutra radim još jedan video i možda cijela nedelja bude daily upload, nikad se ne zna. Verovatno će biti daily upload, najverovatnije zapravo. Mislim, dobro, možda neće biti baš daily, ali bit će dosta kontenta, mislim, naravno shit kontenta, pošto... shit kontenta, a mi se vidimo neki drugi dan. Ćao! With